Evo nas na ulicama Beograda, sa nama Saša Kapor. Dobroveče. Dobroveče, kako ste? Mi dobro, što i vama želimo, nego što se ti maziš sa nekim tuđim ženama? Ko je to rekao? Pa ti si mi malo pre rekao kako se maziš nekom devojkom. Ne znam, stvarno, o čemu pričati. Snimaš spot, a? Tako je, snimamo spot za novu pesmu, saradnji sa Željkom Joksimovićem, Miracord Records, Hotel Jugoslavia. A kako je reagovao Nikolina na to maženje u spotu? Pa dobro, ništa nije preterano, sve je umereno. A ti smeš malo da švrljaš, ali ne smeš mnogo? Ne, ne smem i malo da švrljam, ali za potrebe nekih stvari Ivanče može da. Znači može malo, a? Da, potpuno je poverenje između nas dvoje, tako da. Kakav je Joksimo i za saradnju? Fenomenalan. Oduševljen sam samom saradnjom i baš kad smo ti pričali u ofu, rekao sam stvarno da za ovo kratko vreme koliko sarađujem sa njim, dosta toga sam stvarno mogao da naučim i neke stvari sa po prvi put, da kažemo, i pevao u studiju i tako dalje i tako dalje. Vrlo simbolično, nalazimo se ispred Palate Pravde. Tako je, ovo je bilo namješteno, dragi gledalci, slušalci. Namjerno je rekao ispred Palate Pravde. Čekaj, jel nismo ispred Palate Pravde? Evo. Jesmo, ali si namjerno rekao se naćemo ispred Palate Pravde, ali da. Ne, ti snimaš spot na ulicama Beograda, ja stvarno ne znam. Tako je. A sad smo ovdje ispred Palate Pravde, šta ćeš ti ovdje? Pa evo, sad završimo suđenje. Dobro, ostaješ do kasno, opasan si ti neki. Do kasno, da. Dobro, o čemu se radi u spotu još? O čemu se radi? Da. Pa ne bi sad sve nešto da otkrivamo, ali ja mislim da ja uvek volim da stvari budu onako prostije. Znači, ništa previše komplikovano, opet lepa priča, lep kadar, lepi snimci. Ovo je styling za spot? Ne. Ovo je bio styling za jedan deo dnevnu varijantu. A dobro, i reci mi za kraj, možeš li nam otkriti neke stihove pesme? Pa možemo, evo već svi mogu da vide na YouTube-u, najavu za spot, Hotel Jugoslavia, odnosno najavu za pesmu, za objavu novog singla, i tamo mogu čuti prve taktove i prve reči. Hvala ti. Hvala vama. Ne biti više zadržavali, se vratiš u Palatu Pravde. Ja vas, hvala. Prijatno. Ćao, doviđenja, vidimo se, čao.